Dobar dan, pratite kanal Glasa javnosti. Praznici su vreme porodičnog okupljanja i ljubavi, ali i solidarnosti i brige o onima koji su ugroženi i koji ne mogu u potpunosti uživati u svim prazničnim radostima. Međutim, ima i onih koji pomažu tokom cele godine. Među njima su i ljudi iz solidarne kuhinje. Nalazimo se na punktu kod Vukovog spomenika gde solidarna kuhinja deli besplatne obroke. Razgovaramo sa Milicom Marjanović. Dobar dan. Šta je danas na meniju? Koliko ćete obroka podeliti? Pravo da vam kažem, nisam pitala šta je danas na meniju, ali sigurno nešto od pet obroka koje su na naš standardni meni. To su pasulj, grašak, boranija, bolognese, pasta s piletinom ili rižoća. Srijedom delimo oko 120 obroka, subotom 150, dok nedeljom do 200. Nedelja nam je najposećeniji dan. Ovo je svakako jedan lep, reći ću, gest, ali kako je počela solidarna kuhinja da radi i o kakvoj uopšte organizaciji je reč? Solidarna kuhinja je nastala sasvim spontano u vreme korone i prvog policijskog časa. Nekoliko prijatelja se okupilo i pošto nije imalo resursa da drugačije pomogne, skuvali su 30 obroka kod kuće i podelili ih najugroženijim građanima. Brzo su oko sebe okupili ekipu i pozvali sve svoje prijatelje, a onda oni svoje prijatelje, pa je to nastavilo da se dešava. Za vreme policijskog časa hrana se delila svakog radnog dana, a onda kad su se ljudi vratili na svoje poslove, prosto više nema kapaciteta za to, tako da već duže vreme hranu delimo svake srede, subote i nedelje, bez izuzetka. Od koliko sati? To je uvek na ovom uvek punktu? Uvek je u 16 časova, da. Ko su vaši korisnici? Ko su ljudi koji dolaze ovde po besplatan obrok? Najčešće su to penzioneri koji imaju izuzetno niska primanja i zbog toga moraju da budu ovde gde smo sada. Većina prihoda ode na lekove, račune i beskućnici. To je nekako, to su dve najveće grupe ljudi. Koliko ste do sada ukupno obroka podelili? Da li postoji neka računica? Računali smo skoro, zato što nam je 8. aprila bio drugi rođendan, pa preko 50.000 obroka je do sada skuvano i podeljeno. I da li je to dovoljno? Kakve su potrebe Beograda, odnosno ljudi koji žive u Beogradu i koji su ugroženi u odnosu na ono što vi možete da učinite u ovom trenutku? Pa sigurno da nije dovoljno, jer i da otvorimo još pet punktova i tamo bi bilo po 120 do 200 ljudi. Samo su ovo naši trenutni kapaciteti, a takođe mi i mislimo da smatramo da ovo ne bi trebalo da bude naš posao, da bi sistem trebao da reši ovaj problem. Mi smo samo tu da se solidarišemo dok se to ne desi. Upravo sam to i htela da pitam, koliko je, evo, i ova situacija gde je veliki broj ljudi došao da uzme besplatan obrok, koliko ona zapravo govori o tome da i država na neki način ne radi svoj posao, da vi radite posao koji bi trebalo da radi institucije sistema, znači da je sistem negde zakazao. Šta je u pitanju? Apsolutno, to je ono gde se lomimo, jer i mi smo između toga da napravimo još 20 punktova po Beogradu, a između toga da tako suštinski ništa nećemo rešiti, jer je problem zaista rešen tek kad država to uradi na duge staze, a ne kada mi skuvamo i podelimo te obroke ovde. I šta vam obično kažu korisnici, kakve su njihove reakcije, o kakvim problemima vam pričaju, šta vam kažu? Pa srećni su i zahvalni, mislim, nema mnogo mesta gde mogu da dođu, a da uvek dobiju ono što im treba, recimo u narodnoj kuhinji i svim ostalim takvim mestima, postoje određeni kriterijumi koje moraju da se prođu da bi neko dobio obrok. Mi ovde nemamo nikakve uslove, nikakve diskriminacije, svako ko kaže da je gladan, dobit će obrok. Ne proveravate ničije materijalno stanje, nema toga, nema diskriminacije? Ne mislimo da bi iko staja u ovom redu. I ljudi kojima je to neophodno, pa opet im nije najprijatnije, a kamoli bilo koji ima dovoljno novca. Na koji način funkcioniše solidarna kuhinja? Kakva je to organizacija? To je neformalni kolektiv, kako smo mogli da saznamo. I na koji način prikupljate sredstva? Kako se pripremaju obroci? Kako teče deljenje hrane? Kako se organizujete? I koliko je ljudi tu uključeno? Uključeno je preko 200 ljudi trenutno. Novac sakupljamo isključivo od
da kažem, sitnih donacija običnih građana, ne sarađujemo sa firmama, kompanijama, političkim partijama ili bilo kime ko pretenduje da to postane. Dakle, da su to samo solidarni građani koji, eto, igrom slučaja nemaju dovoljno vremena da učestvuju aktivistički, ali zato nam uplaćuju svoj novac, a onda preko 200 nas se trudimo da s njima raspolažemo najbolje što možemo. Srednjom i subotom kuvaju kuvari od kuće. Imamo zapravo tri grupe aktivista, to su kuvari, vozači i terenci. Kuvari kuvaju srednjom i subotom u svojim kućama, to je od 4 do 5 kuhinja koje spremaju 30 do 40 obroka. Kako kada, nedeljom svih, pa skoro 200 obroka, spremamo u našoj kući, imamo solidarnu kuću koja nam je neophodna, tu nam stoje svi mogući lonci, sve namirnice u čijem dvorištu ih kuvamo, jer za tih 200 obroka treba nam ogroman lonac i gorionik i plinska boca. Imamo vozače koji večer pred kuvanje odnesu kuvarima na adrese sve potrebne namirnice, lonac, ambalažu, kutije za pakovanje, a neki drugi vozači to sutradan prikupe i dovezu ovde oko 15 do 4. I imamo terence, naravno, koji su tu i danas, koji istu hranu dele na polju. I sve to pod higijenskim uslovima, sa maskama, rukavicama. Da, maske delimo, od kako je počela korona, svaki put sa obrokom svako dobije i masku. Prskamo sepsol, koristimo maske i rukavice, naravno. Da li su u solidarnoj kuhinji uglavnom mlađi ljudi koji rade tu i koji pripremaju i organizuju ceo posao? Na terenu svakako da, jer je malo življi posao, ali imamo među kuvarima i aktiviste koji imaju 60-70 godina i kuvaju kod sebe kuće. I sve to besplatno, bez ikakvog honorara, naknade? Tako je, apsolutno svi volontiramo, niko ne prima nikakvu nadoknadu za to i tako će uvek i biti. Da li ima dovoljno donacija? Koliko su naši ljudi humani građani, koliko pomažu, kako to izgleda? Pa mi imamo sreće da smo stabilni s donacijama od početka pa do sada. Dalje to što smo često u medijima ili koji drugi povod, ne znam, ali eto, recimo, imamo kolegu u Novom Sadu, Kuhinju solidarnosti, i ovim putem je to pozvala ljude da uplate novac njima, jer oni, evo, trenutno baš ne stoje najsjajnije, što je šteta i tužno, mislim. Iste probleme imaju, isti posao rade, tako da svakako bi trebalo pomoći i njima. A imaju ovakve slične kuhinje i u Subotici. Svi vi radite besplatno, ovaj posao svakako zahteva mnogo truda, rada, obaveza od svog svakodnevnog slobodnog vremena. Oduzimate dosta da biste pomogli ovim ljudima. Gde nalazite motiv, šta je kod vas ono što vas pokreće? Pa jedni druge, verovatno. Zato što su svi ostali aktivisti i ljudi koji su deo kolektiva toliko sjajni, tako da mislim da jedni drugi inspirišemo i guramo da se svi još više potrudimo, a svakako i ljudi ovde kada dođemo na teren. I na koji način još pomažete ovim ljudima? Osim toga što delite besplatne obroke, imate još neke vrste pomoći. Da, trudimo se fokusiramo samo na hranu i trudimo se da ljude koji nam ponude nešto drugo kao donaciju spojimo sa organizacijama koji se više bave time. Ali evo, recimo, skoro smo uveli da jednom mesečno delimo higijenske pakete na terenu, zato što su ljudi rekli da postoji velika potreba za time, pa smo mislili da, iako smo prvenstveno organizacija koja se bavi hranom, da najmanje što možemo da učinimo bar jednom mesečno podelimo paket koji uključuje četkicu za zube, pastu, vlažne maramice i higijenske uloške za žene. Obroci su uvek sveži i topli, da. Pripremaju se istog dana. I vaš je cilj da korisnici dobiju upravo kuvani topli obrok. Tako je. Ali uvek imamo za svaki slučaj konzerviranu hranu, da se pobrinemo za to da niko ne bi ostao bez obroka. Da li se to dešava da je interesovanje tako da ima toliko ugroženih ljudi, da pa jednostavno jako ono što... Da, jako retko, ali da, desi se da nekoliko posljednjih obroka budu konzervirani, ali ima ljudi koji to preferiraju, tako da svakako svi odu zadovoljni, koliko god je to moguće. Sredom, kako ste rekli, delite oko 120 obroka, vikendom više, koliko je to? Subotom oko 150-60, a nedeljom pa skoro 200-180. Da li se ponekad nađe nešto slatko? Da, nedeljom uvek delimo to, ne znam kako sam zaboravila da kažem, nedelja mi je omiljeni dan, da su nedeljom uvek delimo dezert. Na koji način ljudi mogu da pomognu, oni koji žele da doniraju, na koji način mogu to da urade? I kako primate donacije, da li samo u novcu ili u namirnicama? I u novcu i u namirnicama koji mogu da nam koriste.
bilo gde na internetu možete pronaći naš broj telefona ili bilo koju društvenu mrežu i tu nam se javiti oko bilo koje vrste pomoći, da li novčane, da li u robi ili ako želite postanete naš aktivista. Aktivni smo na Facebooku, Instagramu, Twitteru, tako da možete tamo da napišete. Šta vam je u ovom trenutku najpotrebnije? Šta vam najčešće onako nedostaje? Na šta treba posebno obratiti pažnju? Pa ljudi, ljudi su uvijek potrebni. Zato što dešava se da se ljudi aktiviraju mnogo i često, pa onda desi se da se presele, nađu novi posao. Tako da to je uglavnom, ljudi se smenjuju, znate, u nekom momentu života prosto imaju viška vremena, onda se to promeni, tako da su nam ljudi uvijek potrebni. I šta je neka perspektiva solidarne kuhinje? Da li imate neke planove? Do kada ćete trajati? Do kada ćete pomagati ljudima na ovaj način? A mi uvek, evo i sad smo za ovaj drugi rođendan, kao i za prvi poželjeli da ovaj, želja nam je bila da jednog dana ne bude potrebe da postojimo, ali dok god postoji potreba, bit ćemo tu. Da. Pa neka i ova priča bude i ujedno i naš poziv ljudima koji mogu da pomognu na bilo koji način da se uključe i pomognu. A vama veliko hvala na razgovoru i puno sreće i u budućem radu. I nadamo se da nekada nećete, da će doći vreme da nećete imati posla. I mi se nadamo. Hvala vam. Hvalim. Sa nama je Dragan Stojanović koji je došao na punkt kod Vukovog spomenika po obrok. Dobar dan. Koliko dugo dolazite ovde na punkt solidarne kuhinje po obrok? Dobar dan vama, televiziji i građanima Beograda. Dolazim oko 2 godine, ali povremeno, ne dolazim stalno. Povremeno dođem. I koliko vama znači ova hrana koju dobijate? Pa, znači mnogo. Da ljudi ugase glad i tako da. Kako vam se sviđa? Šta vam se ovde najviše sviđa od obroka koje pa, dobijete? Pasulji, čolaš daju grašak, borani, sve dobro skuvaju. Gulaš, bilo šta naprave, sve je dobro, sve je ukusno. U kakvoj ste vi situaciji, zbog čega ovde dolazite po obrok? Da, nemam sam, plaćam kiriju, struju, internet, vodu, sve plaćam. Od čega vodu živite? Radim, 300 evra plata, minimalac. I koliko možete od toga, koliko do kraja meseca da izdržite, kako poprimate nekako, troškove? Pa nekako, i šuplje u prazno presipamo, mučenje. Oni su davali kod svetko pijace, prvo pa su prešli posao ovde. Da. A sa drugim ljudima ste razgovarali, koliko njima ovo znači? Pa mnogo znači, ljudi, mnogi koji ne rade, ima ljudi koji ne rade, penzije isto male imaju, mnogo im znači. Ne rade nigde, isto sam plati i on. To je, da li imate neku poruku za kraj, nešto važno što biste hteli da dodate u vezi sa ovim? Pa, trebalo bi da na što više punktova da daju, na primjer, jelo, da se povećaju penzije, plate i nešto, da se standard života poveća, onda ljudi ne bi dolazili ovde. Imate u Beogradu 1000, možda 1000 beskućnika. Trebalo bi da se napravi neki stanovi, da se naprave i te za smeštaj zimi. Ima ljudi na ulicama koji spavaju, ja poznajem ljude koji na gradilištu spavaju bez grejanja, bez struje, bez vode. Imate mnogo. Beograd ima 3 miliona ljudi. Treba pomoći to napraviti, te centre, ko što ima Kumodračku, treba napraviti još 2-3 centra taka velika i zbrinuti te ljude. Da li znate da ovi mladi ljudi koji ovde rade, to sve rade besplatno? Bez to su volonteri, rade besplatno. Volonteri već 2 godine i pol skoro i da rade besplatno. Da, i da je to sve od donacija. Jeste, donatori koji daju i oni plaćaju kuvare da bi skuvali to hranu, od donatora žive i oni pa donesu ovde na ulici da podele ljudima. Hvala vam, Dragane. Nema i na čemu. Sve najbolje. I vama sve najbolje, prijatno. Prijatno.